Ja. Čekaj, malo mi treba da ga uhvatim. Ko pogleda na sat? Nema tajma na stanici, nego sam zaboravio. Čekaj još malo, još jedan krug. Još jedan prelet, ja ću ga spustiti, može? Ne, ima više. Da. To je to, sad ću još jedan put spustiti, to je to. Ćemo ga još jedan spustiti, gotovo. Ovo je bilo odlično, je. Hajde, dođi kući. Da, 10 ih može memorirati, a možeš ih ubiti koliko hoćeš, samo moraš reprogramirati onda. Ah, pa nije mi došlo do mene. Da. Ja, ne, nemoj.